Premijerka Srbije Ana Brnabić u pratnji ministarke privrede Anđelke Atanasković i gradonačelnika Zaječara Boška Ničića posetu gradu na Timoku započela je obilaskom fabrike mernih transformatora, gde je u okviru programa Moja prva plata zaposleno 18 mladih ljudi. U fabrici mernih transformatora koju sam danas posetila, neverovatna stvar, zaista 227 zaposlenih, naš lokalni domaći privrednik. Ali pored toga, ono što smo hteli danas da promovišemo je program Moja prva plata. Znate koliko sam srećna i kad sam dolazila ovde, razgovarala sam sa predsednikom Vučićem, kada smo pogledali brojke iz programa Moja prva plata, koji je zamišljen kako bi dali šansu mladim ljudima da dobiju prvo zaposlenje, da dobiju to zaposlenje koje će im omogućiti, obezbediti, olakšati da dalje razvijaju svoju karijeru. U Zaječaru samo je 110 mladih ljudi dobilo prvo radno mesto preko programa Moja prva plata. Zamislite koliko je to veliko, koliko je to važno, koliko smo mnogo uradili. 110 mladih ljudi koji verovatno bez programa Moja prva plata ne bi dobili šansu za radno mesto, i to upravo u godini kada je privreda bila najopterećenija usled ove pandemije koronavirusa. Samo u fabrici mernih transformatora 18 mladih ljudi je dobilo posao. Ministarka privrede Anđelka Atanasković ističe da je poseta fabrici mernih transformatora već planirana u okviru brojnih aktivnosti resornog ministarstva kada je domaća privreda u pitanju. Moja poseta fabrici praktično FTM u planu već najavljena, i to je neki plan moj obilaska svih firmi maltene u Srbiji koju sam zaplanirala u svom mandatu, da obiđem, da razgovaram sa ljudima o kojim problemima i kojim stvarima možemo da im pomognemo. Fabrika je koristila sredstva iz naših fonda, iz naših podsticaja, i ujedno je i nosila za moju prvu platu, gde imaju, ja mislim, rekoš 18 mladih radnika koji nastavljaju posao. Tako da je to ono što ja trebam da kao ministar privrede odradim i da brinem o svim tim privrednicima, i želja mi je da stvarno to tako i nastavim. Kada je reč o vakcinaciji, premijerka Brnabić ističe da je dobra zamisao da vakcinacija počne i u seoskim mesnim zajednicama, kao što je to slučaj u Zaječaru, a kako kaže, potrebno je dodatno motivisati stanovništvo da se vakciniše u što većem broju. Možemo svi zajedno malo više da radimo, o tome smo danas razgovarali, za vakcinaciju onih starijih od 75 godina. Tu imamo samo 35% vakcinisanih, ali je zato važno da ovo što radi Zaječar, da uđu u svako selo, da razgovaraju sa ljudima. Dve ekipe rade svakodnevno u selima, neki ljudi neće, po glupe propagande, ja to moram da kažem, da prime AstraZeneca, bilo je dobro da prime, i svi koji su primili, nikakve reakcije nije bilo, a primali su, ja sam bio prisutan, ljudi stari po 70 i 80 godina, ali nema veze, omogućit ćemo i druge vakcine da se pojave, da krenemo i sa njima, da vakcinišemo što veći broj ljudi. Zašto? Ti ljudi su nam trebali, nama bez ljudi džaba nam i fabrike i sve. To je potencijal koji treba da pokrene privredu, koji treba da oživi ovaj grad. Proces vakcinacije utiče i na privredu. Što smo zdraviji, brže ćemo prevazići ovu epidemiju i moći ćemo i privredu da oporavimo, zaključeno je ovom prilikom.